Vidjet ćemo naslove koji su osvanuli prethodnog vikenda. Treće ubadanje nožem u Beogradu tokom iste noći. Stefan, napadač, jurio niz Dobročinu ulicu, pa ga izbo uz psovke. Detalji krvavih napada u Beogradu. Mladić u centru Beograda zarili nož u grudi. Drama na Adi Huji zbog muškarca u mantilu. Građani videli da nosi pištolj i nož i odmah pozvali policiju. To su naslovi koji su mogli da se pročitaju u novinama i na portalima proteklog vikenda. I sve ovo nas je navelo na pitanje koliko je Beograd bezbedan i da li su noćni izlasci postali opasni po život. Reč jutra dajemo Ivanu Milićeviću, uredniku u novinama Nova, koji se dugi niz godina bavio upravo Crnom hronikom. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Da. Evo, kao što rekoh, imate iskustvo u izveštavanju iz rubrike Hronika. Jel pamtite ovako burne noći kao što je bila ova... Pa ovako da se baš dogode tri incidenta koje su na neki način slična, odnosno u sva tri su uključivala napad nožem. Nažalost, jedan je bio koban, ovaj mladić Stefan Savić, MMA borac, je podlegao povredama. Ne sećam se, iskreno se ne sećam da je bilo u skorije vreme, ali nažalost kod nas je nasilje postala jedna konstanta, znači u kojoj mi živimo, posebno od onog 3. maja kada se nismo zaustavili, a kada je trebalo da se zaustavimo. I vidimo da uopšte iz tih događaja tragičnih nismo izašli ni sa kakvim poukama i da zapravo ovo društvo nastavlja da ide tom istom stramputicom na kojoj je bila. Da. Šta se desilo? Ima li detalja kako je došlo do ovog kobnog slučaja kada je ubijen? Pa sve što znamo to je da je napadač jurio, ovo što ste rekli u najavi, napadač je jurio ovaj Stefana Savića niz ulicu. Znači, pretpostavlja se da su oni bili na istom mestu, pošto dole na kraju Dobročine ulice nalaze se nekoliko noćnih klubova. Međutim, nije precizirano da li su oni bili u nekom noćnom klubu ili su se sreli na ulici, ali se pretpostavlja da su bili u noćnom klubu i to su svedoci ispričali da je napadač uz salvu psovki nasrnuo na Savića i zbog ga nožem, a potom pobegao. Tako da u principu nemamo mnogo informacija, posebno ova narodna... Ili imamo informacije o tome kako je reagovalo obezbeđenje kluba, koliko brzo je stigla hitna pomoć? Pa to se nije dogodilo baš ispred samog kluba, to se dogodilo na samoj raskrsnici s Dunavskom ulicom, znači malo niže, nema tu baš, klubovi su ovamo više u Dobročinoj. Ali to je nekih 100 metara, nije toliko. Od prilike tako, ali kod nas je postalo, kako bih rekao, poznata stvar da obezbeđenje ne reaguje na ono što se ne dešava tik ispred njihovih vrata. Znači, ako se nešto dešava 3 metra od njih na ulici, oni jednostavno ne reaguju. Tako da i u ovom slučaju, koliko mi se čini, sad ne mogu tačno da preciziram, ali mislim da je jedan od noćnih čuvara iz jednog lokala pored rekao da su zapravo prolaznici zvali hitnu pomoć, da je hitna pomoć došla, da su ga prevezli na reanimaciju, ali nažalost... Da. Pored ovog desio se i slučaj kod Terazije, u stvari na Terazijama. Tako je. Šta se zna o tom slučaju? O tom slučaju se zna da je policija zaustavila sumnjivo vozilo koje se njima učinilo sumnjivim na Terazijama ispred hotela Moskva i da su na mestu suvozača zatekli teško ranjenog muškarca 30 godina, da je imao nekoliko ubodnih rana i prebačen je u urgentni centar. Prva informacija je bila da su njegove povrede teške, ali nije bilo to da je životno ugrožen. I treći slučaj je bio na Novom Beogradu, na prilike negde 2 sata kasnije, ovo je bilo u prvim minutima posle ponoći, ovo je bilo negde oko 3, takođe ispred nekog lokala, sad opet nije precizirano da li je neki ugostiteljski, da li je kafana, da li je fast food, ne znam, nije bila tačna informacija. I tu isto smo imali situaciju da je jedan mladić ranjen. Na isti način. Da, i posle svih... I imali smo i prethodno veče u Novom Pazaru, odnosno, znači, ista ta noć, samo u onim predponoćnim satima je napadnut takođe nožem bokser iz Novog Pazara koji je lakše povređen. Da, u subotu veče se sve to dešavalo, u stvari u noći između subote i nedelje. Posle svih ovih dešavanja policija je proglasila akciju Vihor. Šta sad to znači u praksi? Pa akcija Vihor znači da se proglašava potraga za napadačima. Vihor je akcija koja se proglašava svaki put kada se dogodi neka, da kažem, kriminalistička stvar na teritoriji Beograda i kada se pokrene potraga za napadačima, što je naravno i ovde bio slučaj. Pretpostavljam da su, s obzirom da su noćni klubovi okolo, da će policija danas verovatno javnost imati više informacije o tome kako je došlo do svih ovih događaja.
Tako da, prvenstveno mislim na kamere, sigurnosne izjave svedoka umeđu vremenu koje su pribavljene, tako da vidjet ćemo danas, toku dana, šta će se dogoditi. Da, šta iskustvo pokazuje? Ono što je zajedničko za sve ove napade je da im je prethodio sukob, prvo verbalni sukob, jer to se često na taj način odigra, dođe do verbalnog sukoba koji se lako otme kontroli. Pa mislim da je upravo ovo što sam malo pre rekao, mi imamo jedan ozbiljan problem u društvu sa tom patološkom pojavom nasilja kod nas. Sa nivom agresije, apsolutno. Posebno što je ovaj prvi slučaj, ovaj tragični gde je ovaj mladić nastradao, opasno to što smo čuli da je napadač trčao za njim. Znači, to nije bilo nikakvo, da kažemo, već sada može opravdano da se sumnja da to nije bio nikakav napad na mah, odnosno u nekom afektu. Znači, taj neko je jurio za žrtvom iz ulicu, znači imao je vremena da razmisli šta radi, koje mogu biti posljedice njegovog dela, ali to ćemo naravno sve vidjeti kako će to tužilaštvo kvalifikovati, ali krajnje je zabrinjavajuća sama ta činjenica. Znači, što ne bih mogao da kažem i čak da je u pitanju neko koškanje, jer ako ste dospeli dotle da nekog jurite po ulici s nožem, pritom tu pred svedocima, to je znači već potpuno neka da kažem, druga dimenzija celog tog događaja. Kakav epilog svi ovi slučajevi mogu da imaju? Pa, ja se nadam da moraju da imaju epilog prvenstveno zbog težine krivičnih dela, a onda i zbog umirenja javnosti. Javnost je uznemirena upravo zbog onoga kako smo počeli ovaj razgovor, a to je da li je Beograd bezbedan grad, da li su noćni izlasci bezbedni, pošto vidimo da se sumanute stvari zaista događaju. Podsjetit ću na nedavni događaj da smo imali slučaj, ne znam nijakoliko, desetina maloletnika koji su se otrovali na žurci od alkohola. Znači, događaju se neke stvari koje apsolutno ne bi smelo da se dogode. I kako se sačuvati u tome? I kako, evo sada, roditelji koji nas gledaju, koji će verovatno im prolazi kroz glavu, da li pustiti decu u grad ili ih čuvati, na koji način se kloniti u stvari ovakvih situacija? Ne znam ni sam koji bi im savet dao prvenstveno. Ono što bi bilo negde možda najbolje, to je da zaista roditelji se pozabave time gde im izlaze deca. Znači, da li su to mesta na kojima izlazi njihova generacija najpre, ili izlaze neke druge generacije, starije ili mlađe, ili na kraju krajeva da li o tim mestima postoji neka, da kažem, crna istorija koja... A da li ima toga? Da li se zna koji su lokali, kafići, klubovi, uslovno rečeno, opasni? Mislim da poslednjih godina to više razlika ne može da se napravi, kao što ne može da se napravi ni razlika da li je neko mesto za mlađe ili za starije. To je sad potpuno sve izmešano, sve na nekim istim osnovama osmišljeno, tako da... Verujem da je jako i teško proceniti gde je mladima mesto. Da, hvala mnogo, Ivana, što ste ovoga jutra govorili za Probudi se.